Dosta igre, nećeš to raditi, dobro? To su samo žene. Neću valjda one stajati između nas. Znači, cijela noć za nas. Vidimo se. To ti je Borneo. Ponavlja mi to ko papagaj. Zar on ne vidi koliko je tebi teško? A baš ga briga za to, pa njemu je važan samo novac. Pa sad ne možemo van! Super, sad ćeš me barem saslušati do kraja. Jer srce nije kamen, me srce nije kamen, da ga samo baciš iz kaputa. Zatvaraš ta vrata. Ko zna hoće li nas ikad naći sad? Pa sad fakat ne možemo van. To ipak ćemo ostariti zajedno. Daj mi mobitel. Ostao mi je u jakni. A zadavit ću te. Onda ćeš ostati sama. Ma bolje i sama nego s tobom. Pa šta nam fali, ajde. Evo, ja ću loviti golubove. Kreten u jedan. Slušat ćemo ploče fino. U pomoć! Pa bit će nam baš romantično. A ti kao znaš nešto o romantici, jeli? Ovo je savršena prilika da ti pokažem. Da, kako lažeš, čim zineš. Pa što? Pa onda očito ja i ti nismo jedno za drugo, jer ja mrzim kad mi se laže. To je posao. A još više od svega mrzim kad ja moram nekom lagat. A znači, prije si mislila da jesmo jedno za drugo. I u ostalom iskorištavaš osobe do kojih ti je navodno stalo. Tina je sama izmislila te zaruke. To ništa nema veze s tobom i uopće mi nije jasno... Pa predstavio si me kao kumu. I? I koji si ti egoist? A ti kao nisi. Kog je briga što si ti izjavila za novine? Kavica. I se odrijeznuo. Učinilo mi se kao da sam čuo bor. Sanjao si. Si ti nešto slavio? Ma, malo smo Marinko i ja popili. Ne bi smio piti, znaš. Ko će mi zabraniti? Doktor. Znaš da ne smiješ zbog čira piti. Mm. Što su sve tebi zabranili, pa... Da. I završit ćeš kao ja ako se ne budeš pazio. Kako je to buka? Malo prije se glazba čula. Ah, to valjda Ivica zabija opet trice u sobi. A ne bi me čudilo. Mora prestati, trebaš se odmariti. Ma daj, molim te, ne, ne. Trebam gužu, trebam buku, trebam ljude, tramvaje. Onda idemo van. Nas dvoje? Nas dvoje. A gdje? Biraj. U disko. Ne, ozbiljna sam. Idemo negdje na neku živu glazbu, na nekako... Idemo mi na večeru, pa ćemo onda u šetnju. Vodim te na jedno posebno mjesto. Nemoj mi reći da me planiraš opet zaprositi. Da se nisi usudio. Hvala. Pio si? Ja piju, ne. A, osjetim ja to, znaš, jako dobro. E, i zato će ti ovo dobro doć. O, hvala ti, ljubavi moja. Hvala ti. Jure insistirao najme da nazdravimo na suradnji. Ja sumnjam da ste ostali samo na zdravici, ha? Nado, zašto ti uvijek... Oj, zašto ti uvijek nešto sumnjaš? Ma, ne sumnjam. O, rano ste počeli.
A daj, ne budali mali. Da, navratim kasnije. Pazi, molim te, dobio sam parfem. Osjetim, nekom će se posrećit večeras. A prostak jedan. Mislim, stvarno. E, posudit ćeš ga meni malo. A vidi mi, ti si kupio poklon za Petru? A kupio sam za nju i za mene. A kamo vi namjerovate? Mi. Pa na Valentinovo, nećete nigdje van. Čekaj, tebi treba stan. Pa, mislio sam dovesti Petru. Pa, ja bi ti rada pomogla, ali tvoj tatica nije ništa organizirao, ne? Zato sam ja bio dovoljno slobodan da vam izaberem jedan film. U kinu. Ha? Romantična komedija, sigurno će vam se svidjeti. Jo, izgodno, hvala. Ja, pa ti nemaš pojma o životu, neš ti pijanistica. Jo, a ti si kao neki menadžer. Uvijek misliš da si u pravu. Pa ja bar znam što hoću u životu. Da, vidim, zato si snimila album do sad. Daj zvonim zvonom od vrata. Mene ne smetaju. Prijavit ću te za zlostavljanje. Ti mene? Pa ja već mjesecima slušam ono tvoje drndanje po klaviru. Koja si ti seljačina? Pa ti nikad nećeš znat šta je klasična glazba. Vidio sam ja kako si se ti rasplesala na matu. Pa kad me nigdje ne vodiš? Ti vidi, ja tebe još negdje vodim. Cijelo vrijeme me zavlačiš kao nekog majmuna. Prosti što ja nisam kao sve tvoje ostale cure. Opa. Pa nisam znao da si mi cura. Znači, ja nisam mislio... I u ostalom, niko te nije silio da skačeš oko mene. Pa kad sam glup, ko bi ti drugi dopustio da se ovako igraš s njim? Igram! Mislim, kod imamo 12 godina. Tu je tamo neka pusica i... E pa ako ti samo do seksa ide tamo i plati neko. Koja je sljedeća faza? Malo držanje za rukice, a? Ma za tebe više nema ni jedne faze. Šta je? Čuvaš se za nekog posebnog, jel' u tome stvar? U sebi nego tebe, u svakom slučaju. Misliš da nisi dovoljno dobra? A šta ti misliš ko si ti? A ti misliš da ću ja nasjeti na te tvoje... Da, samo na to i misliš. Umakni se. Šta je? Bojiš se? Sve spremno. Aj, pomozi. Kamo su otišli Nada i Marinko? Jesi ti kad čuo za Valentinu? Jesu li još tu ili su... Spremaju se za kino. Pričekat ću ih dolje. E, ako te zanima, ovaj za Petru, a ovaj za Marijanu. Misliš ih obi izvesti na večeru? Vidiš kako nama padaju iste ideje na pamet. Ti si lud ako misliš da ćeš to izvesti. Sve se da uz malo planiranje. A šta? Nisam rekao Petri za Marijanu jer nisam htio pokvariti Valentinovo. Ali sada vidim da sam pogriješio. Već bi to napravio da imaš petlju. Ako hoćeš Petru reci, ja ću ti se maknuti. Ne, hvala. Posve sam zadovoljan sa odnosom kojeg imamo. A reci da ti ne miriše njena koža kad si pokraj nje, a? Da te ne izluđuje njen parfem. Ne, ne izluđuje me. A kad joj grudnjak izviri ispod majice, sliniš kao svinja. Prekini s Petrom i ostavi je na miru. Jer će inače sutra sve doznati. Što je njega uhvatilo? Abstinencijska kriza. Je spremna klop? Škampi, samo što nisu. Šit. Zatvorit ćem se, cvičarna. Thank you.
tako naleckala. Zašto ne bi? Kakva ti je to roba? Da te ne sviđa. Pa i ne. Ti onako nemaš ukusa. Pa ne bi baš rekao. Dobro, šta ti sad to znači? To znači da si jako lijepa. Hvala. A kad bi još obukla petice na to... Ko je rekao da će obući pet? Pa trebala bi. I onaj tvoj crni čipkasti grudnjak, to bi bilo... Čekaj malo, kako ti znaš kakve grudnjake imam? Pa vidio sam ih na sušilu. Pa više ih nećeš tamo vidjeti. A one tangice, a? One crne. Znaš šta, završit ćeš u stanici ako mi nastaviš s ovim perverznim... A može se onda igrat pandura i... I tovara. Pa može. Ja ću lipo leći na sve četiri, ti me zajaš i pa ću malo bauljat po stanu i bit će nam super. Znaš šta, rado, fakat rado bi, ali imam dogovor. Dobro, šta vidiš u njemu? U kom? U tom. Ja znam da ga ne voliš. Dobro, samo mi reci, zanima me. Ne znam, jednostavno... Hvališ se na idiote koji će te iskoristiti i ostaviti. Nije on takav. Aj, ostani sa mnom večeras. Daj, ne budi jadan je. Ništa, onda se lipo zabavi s njim. E, stvarno nas je ugodno iznenadio? Da. Da, baš nesebično od njega. Zapravo se tvoj tatica to treba sjetiti, znaš? Ljubav, ja sam ti kupio ružicu. Jesi. Što lijepo se provedite. Hoćemo. Hvala. Idete. Spremaš iznenađenje za Petru? Duplo. E, ne morate se žuriti nazad. Pazi što radiš. Hoću. Bog sve vidi, Bog sve zna. Ajde, Bog. E, stavi ovo ispod šanka, ta će mi treba za kasnije. E, sredio stol. Sve je spremno. Hvala, majstore. Nema na čemu. Jel te mogu zamoliti za jednu uslugu? Hvala. Ti zaslužuješ puno više. Ali ja tebe ne zaslužujem. Zašto me tako gledaš? Zato što izgledaš... Nemoj, molim te. Nemoj me lagati. Ti si najljepša žena koju sam vidio. Molim te, prestani. Dođi. Pogledaj. Ja vidim prekrasnu ženu koja ni sama ne zna koliko je privlačna. Kad sam te prvi put ugledao... Molim te, ostavi memoare za unuke. Znao sam da ćemo biti skupa. Nema, molim. Ma, samo nisam raspoložena. Pa zato idemo van. Ne mogu. Zašto? Ne želim da me vide ovako. Tko? Niko. Ni ti. Jel ti muka? Šutim, molim te. To je za kasnije. A ja tebi nisam ništa kupila. Baš ništa. A ja sam obišao cijeli grad da nađem pravi poklon. Da vidimo. A šta ja dobijem? Ispričavam se. Možeš mi doći pomoć. Velika je gužva. Pa jel vidiš za večer? Ha, žao mi je. Ljudi će početi od vas. Ne mogu sam. Evo sad ću. A gdje su Marinko i Nada? Tata je odveo Nadu u kino. Lijepo. A ja sam obećao kao da ću pripaziti na Nadu, sorry. Ne, naravno, idi. Ti samo jedi, brzo se vraćam.
večer. Dobro večer. Vi ste sigurno gospodična Benčić? Kako znate? Pa gospodin mi je rekao da ćete biti najljepša žena večeras u restoranu. Dozvolite. Jel me već čeka? Ne još. Ovu da molim. Ugodno večer želim. Stvarno nisi normalna. Pa rekla sam ti da mi se trebaš čuvati. Vidim da ti se dugo kupilo. Da, to su sigurno riječi koje svaka cura želi čuti. To sam mislio kao kompliment. Ubit ću se što nismo ranije. Jao, sve mi trenci prolaze. Jao. To se ti mrani. Ima ih ovdje. Što je stvarno ima? Sve? Daj me, ne mora se izgledati. Dođi. Ono, nadam se samo da podnije previše škripa. Znaš šta, nek se buni kogod hoće, onako smo zaglavili ovdje. E, sad mi je ovo najdraža prostorija u kući. Da, mogu bi nam je tvoj tata iznajmiti. Puno mi je bolje kad se smiješ nego kad se ljutiš. Tipično. A što je sad? Pa ja nisam jedna od onih koje svoje probleme rješavaju seksu. Da me ubiješ, ja još ne kužim zbog čega si ti toliko zapinjela. Pa zbog tvoje neiskrenosti. Nemam ti snage opet ponavljati. Da, kad si se iscrpila, ne? Ja i ti smo previše različiti. To bi trebalo biti dobro, zar ne? Neću ti lagati oko bitnih stvari. Znaš mi dignut život s konjima. Ti meni je nešto drugo. Predivno izgledate, mlada dama. Ni vi se ne možete požaliti. Dobro večer. Dobro večer. Jeste li se odlučili? Jesmo. Uzeli bi jedno bolje crno vino po vašem izboru. Jastog, zelena salata i istarske njoke. Dobro. A vama? I meni isto to. Mogu li još kako pomoći? To bi bilo sve. Hvala. Hvala. Češ ti imat novaca sve to platiti? Ma ništa, ti ne brini. Mislim, možemo pola pola. No, zaboravi, ja sam tebe pozvao. Kako to veze ima? Muškarci plaćaju račun. Možda u prošlom stoljeću. Okej, okay, pola pola. Nadam se da sam pogodio izbor. Može. Žao mi je što nismo negdje otišli van Zagreba. Nema veze. Ovako sam blizu Nane. Pa to ima nekakve veze. Da. Marinko i Nada su otišli u kino, a ja sam im obećao da ću pripaziti na Nadu. To je stvarno hvale vrijedno. Žao mi jer znam da ti nikad ne bi odabrala ovo mjesto. Pa da, i ne bi. Ali, bitno je da smo mi zajedno. Nemam izbora. Drago mi da si puna razumijevanja. Da, jesam. Tako si lijepa. Nemoj mi to govoriti. Neugodno mi je, nemoj. E, morat ću nazvat Robija. Samo daj. E, dođem odmah. Morat ću odletit do Nane, brzo se vraćam. Fali.
Au! Prosti mi, molim te. Prosti. Prosti. You gotta love someone. You gotta love someone. You can stop the world, steal the face from the moon. You can be so lost, but before high noon. Nisi mogla izdržati. Tebi je jasno da je ovo meni veliko. Mora da je prodavačica krivi zamotala. Nije bitno. Idem ja po drugi. E, nemoj se sad zamarati s tim. Pa ako dućan još radi... Ne budi blesav. Bitnije mi je da si sad tu sa mnom. Mislio sam te usrećiti. I jesi. Najmanji problem je preveli grudnjak. Idem ja po drugi. Brzo ću se vratiti. Ništa ne radi. Ja se ispričavam što opet smetam, ali doli je gužva. Jel može još malo sići? Evo, sad ću. Žao mi je, ne znam šta da kažem. Nija. Odužit ću ti se. Ajde, brzo se vrati. Mogu kako pomoć? Tiša je. Počačkan se, taman ih je nestao. Rekao je da je gužva. Pa se smanjila. Ej, pričeka ga ovdje. Nisi me nagazio od kada je počela ova pjesma. Treba mi malo vremena da se zagrije. Gle, večera se ohladila, nismo je ni takle. Neka, neka, pusti ti večer. Dođi, dođi. Ej, kud si krenula? Da ti pokažem jedan korak. Čekaj, čekaj, pa ja vodim. Pa dobro, ja sam iskusnija, šta? Neke stvari ipak treba prepustiti muškarcu. Ne, slažem se s tobom. Što je to bilo? Ne znam, valjda Ivica opet udara loptom u sobi. Meni nije zvučalo ko lopta. I bakina lampa. Da, ajde, popravit ćete to. Tata će poludit kad vidi. Ma kupit ćete novu, šta sad? Nije tako jako. Mislio sam da ti voliš žestoko, mačkice. A ti si otvorila poklon. Mogu ti objasniti. Inače sam dobra u nagađanjima. Sad ni to ne moram biti. Jer razlog zbog kojeg sam dobila ovaj mali grudnjak stoji iza tebe. Tebe nisam ništa pitao. Prestani vikat, Jure, pukuće ti čir. Pravit ću se da ništa ne znam. To mi dobro ide. Kako se baš dobro proveli, a? Gledam sva posla. Ne znam zašto, nisam iznenađen. I? Što je Gretan izveo? Daj gledajte svoju utakmicu.